u okviru današnje radne posete gde su nam se pridružili i japanski eksperti. Nama, to jest Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem, će biti zadovoljstvo da predstavimo našu jednu kompaniju koja se zove Destilerija Petrović i u okviru tog mentoring rada moja koleginica Sanja Stupar će predstaviti dijagnozu preduzeća, a ja kao OGT instruktor ću se pridružiti japanskim ekspertima i pratiti ceo tok današnjeg radnog sastanka. Nama je zadovoljstvo, a i čast što će tom prilikom japanski eksperti dati svoje sugestije, zatim ciljeve, planove i sve ono što bi moglo da unapredi kako rad te preduzetničke radnje, tako naravno i sam rad naš u okviru mentoring aktivnosti. Ja sam Aleksandar Petrović, vlasnik i osnivač Destilerije Petrović iz Rume, osnovana 2011. godine. Došli smo do sada na nivo od nekih 6 rakija i 6 likera koje imamo u prodajnom asortimanu. 2016. godine smo otvorili kuću za odmor u okviru destilerije, 2021. degustacionu salu koja je ujedno sala za manje proslave, tako da smo na neki način zaokružili ovaj kompletan, mali neki poslovni kompleks, ako mogu tako da kažem. Bazirani smo na kvalitet, pre svega, rakije. Imamo neku jasnu viziju u poslovanju da pravimo ograničene serije vrhunskih rakija, pri tome je svaka boca obeležena serijskim brojem i godinom proizvodnje i namera nam je da idemo do nekog nivoa od 4 do maksimalno 5000 litara rakije godišnje i da ostanemo na tom, da unapređujemo maksimalno kvalitet naših proizvoda, da ne idemo na uštrb kvantiteta, odnosno na uštrb kvaliteta, da idemo na kvantitet rakije. Što se tiče nekih izazova, zašto smo pristupili ovom programu, smatramo da uvek može nešto novo i kvalitetno da se nauči i svakako da ima prostora i u proizvodnji i u prodaji da se unapredi naše poslovanje, tako da se iskreno nadamo da ćemo kroz ovaj program mentoringa usvojiti novo znanje.